Za nekoliko dana ćemo građanima Srbije pokazati nešto što je zaista jezivo. Čekamo dodatna veštačenja da ne bi neko sutra rekao da to ne može da se koristi u dokaznom postupku. Rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na televiziji Prva, pričajući o istrazi protiv kriminalne grupe koju je predvodio Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja. Vučić je rekao da čeka zvanično veštačenje, a onda će pokazati ljudima nešto što je jezivo, kako bi mogli da vide da li se iza svega krije politika, zaštita režima ili se krije borba protiv jedne kriminalne grupe. Ponosan sam na hrabrost koju nadležni organi pokazuju. Država će u toj borbi pobediti. Zaštitit ćemo svako dete od onih koji su mislili da je izvršenje najgusnijih krivičnih dela moguće, jer su očigledno imali dobra leđa, rekao je Vučić. Kada budemo pokazivali te stvari, morat ćemo unapred ljudima da kažemo da sklone decu, istakao je Vučić. On je dodao da ćemo tada vidjeti ko je zapravo tu koga štitio, a ko se zaklinio ubicama. Za nekoliko dana, najkasnije u četvrtak, ćemo pokazati građanima sve. Javnost je do sada videla samo oružje, organizovanu grupu, pištolje, snajpere, pancir, metke, drogu. To nije ništa, rekao je on istako da će to informacije šokirati celu Evropu i ceo svet.